Imao sam 10 godina kada me je otac jedne septembarske večeri 1979. godine poveo na svoj posao. Bio je zaposlen u televiziji Beograd i te noći je osvetljavao koncert rock grupe Riblja čorba na Tašmajdanskom stadionu u centru Beograda. U improvizovanoj garderobi za izvođače, momak sa nitnama i lancima, kafanski prijatelj mog oca pružio mi je ruku i rekao: "Ja sam Bora." Kažu da rock'n'roll nije umetnost. Rock'n'roll je umetnost kad se desi uživo. Kada vi vidite dve energije, jednu iz bine, drugu iz publike. Ali kada se te dve bine uzdignu iznad bine, iznad publike i budu nad Beogradom, ispuste dole ceo grad na to mesto kao papen oblonac, e onda je to umetnost. Onda je to nešto što ne možete da objasnite, ne možete da opišete. E to se desilo te večer. 30 godina posle prvog velikog i antologijskog koncerta na Tašmajdanu i muzičarima i publici mora se verovati na reč. U televizijskim arhivama i dokumentaciji od snimka tog koncerta nije ostalo ni toliko koliko od ruševina ovog starog stadiona. Učinilo mi se da se na sličan način, vremenom, urušila i moja strast prema poeziji i muzici Riblje čorbe. Još od početka 90-ih nisam pratio nova izdanja niti kupovao ploče ove grupe. Težina mladosti je u lakoći odricanja. Honorarno zaposlen u radioteleviziji Srbije, često u ulozi oca na službenom putu, uvek u prolazu i u dovratku, primetio sam da se, mimo moje volje i nekakve roditeljske strategije, gotovo preko noći iz neznanog pravca u našem stanu ponovo stvorila Riblja čorba. Sada u fokusu kulturne politike mojih sinova. Dečaci su uranjali u Borine stihove baš kao i generacije pre njih. Sve od davne 1978. godine. Slušajući dobro poznate rifove koji su dopirali iz dečije sobe, prisetio sam se kako sam i sam priklanjao glavu novim, a stranim rečima, borinim sintagmama koje su otvarale rupe u tek primetnim pukotinama društva. Velegradske zveri, kućni saveti, socijalni slučajevi, pijani kreteni, cigarete bez filtera i lutke sa naslovne strane, nezgrapno su štrčali u pejzažu školskih proslava na kojima sam uzbuđeno izgovarao: "Za domovinu s Titom", a pionirski zbor spremno odgovarao: "Napred!" U školama su revnosno sprovodili torturu udvoričkom poezijom, ali nas je na ulici čekao pesmama otvorio ona vrata kroz koja će nagrnuti stvarnost.
Čitanke su bile pune pesama o Titu, koje smo deklamovali i brzo zaboravljali. U udžbenicima, naravno, nije bilo nikog poput Bore. Sećam se da sam tada prvi put zamišljao glas poznatog spikera koji će jednog dana u ozbiljnim programima televizije Beograd uzvišenim tonom govoriti odlomke iz biografije pesnika Bore Đorđevića. Borisav Bora Đorđević rođen je u Čačku 1. novembra 1952. godine. Ime je dobio po dedi, koji je bio najbolji pevač u selima oko Čačka. Otac Dragoljub je kraj Drugog svetskog rata dočekao sa činom partizanskog kapetana prve klase, ali je ubrzo posle toga napustio vojnu karijeru i zaposlio se kao mašinski tehničar u obližnjoj vojnoj fabrici. Majka Neranđa bila je profesor srpsko-hrvatskog i ruskog jezika. Moji mama i tata pokojni su išli na Babinje kad se Bora rodio. I Bora i kasnije kad se rodila Jelena. Pošto moja mama i Borina mama su iz iste porodice. I prosto je bio običaj, ni nas bilo puno, da kad god se je neki srećan događaj u porodici, da se dođe. I tako smo se pazili. Te porodice iz Čačka su dolazili kod nas, obično na našu slavu, jer smo mi jedini u našem kraju slavili u to vreme Svetog Jovana, a oni su slavili Svetog Aranđela. Pa već slaviti slavu je bilo u to vreme malo onako škakljivo pitanje. Dugo sam tražio dokumenta da sam kršten uopšte. Naravno, jer to su verovatno morali da urede tajno, vrlo tajno. Već početkom 60-ih on je iskazivao svoje interesovanja za muziku, dobio je prvu gitaru, pravio je svoje pozorišne predstave uvek o svecu kad bismo mi dolazili, kad bi se dobro ručalo i kad bi se pila kafa, onda bi Bora imao svoj performans. Na početku druge decenije 21. veka bio sam svestan činjenice da je najmanje 10.000 ljudi u mojoj zemlji snimilo ili zapisalo intervju sa Borom Đorđevićem o njegovoj biografiji. Čitav mali kosmos audiovizuelnih zapisa bio je u haosu. Nedostajao mu je centar. Odlučio sam da to bude pitanje pobune. Kako se postaje buntovnik? Gde je početak Borinih nesporazuma? Mi kao porodica dolazimo iz nesporazuma s politikom. Jer naše bake su pobegle od Prvog svetskog rata iz Šapca u Čačak. Borina porodica i moja porodica je mnogo patila zbog Drugog svetskog rata. I taj beleg Drugog svetskog rata su vukli do kraja 50. godina, početka 60. godina. Pa da, jedan deo porodice je bio četnički. Sa babine strane. Bile su i neke vojvode u pitanju čak. Ali nebitno. U knjizi Šta je pesnik hteo da kaže, specifičnoj biografiji njegovih pesama, Bora Đorđević je zapisao 60. godina u Čačku, epidemija zvana rock'n'roll, širila se neverovatnom brzinom. Skoro svaka ulica imala je bend koji je na sklepanim instrumentima svirao nešto što je ličilo na rock. Borina prva rock grupa, osnovana 1966. godine, zvala se Hermelini. U Čačanskoj mrtvačnici upoznali smo nekadašnjeg basistu Hermelina, sada vrhunskog patologa, doktora Prvoslava Savića. Hermelini, ja, Prle Savić, Bora Đorđević, Aca Dimitrijević, Borko Ilić, ali sve ljudi iz Komšiluka, iz kvarta. Mi smo bili urmana grupa, ja tu da kažem. Svaka čast svim ostalima u Čačku, počeo i od Točka i svih naših poznanika i ljudi koje cenimo muzički, ali mi smo bili grupa iz strogo centra grada. Hermelini su nastali na ovom prostoru ovde gde jesmo sad, a nama u zaleđu je stan gde je stanovao Bora, je stan gde sam stanovao ja. Ja sa moje terase vidim Borkovu terasu, onda vidim Borovu terasu, a Aco ovaj da ne govorim, znači to mogu da zviznem. Mi ga zovemo Boru, Borin otac kaže, taj tip kaže, nije tu, pazi, taj tip nije tu. Ja na mojoj terasi tu štimujem gitaru, a čuje Boro na drugoj njegovoj zgradi sa terase da ja štimujem gitaru i onda mora da ubrza tamo one njegove domaće zadatke. Onda se mi popnemo tu
I onda se sve dešava na toj terasi. Za probe ili siđemo niz Olub, pa se popremo kod mene na terasi ovdje. Ja sam, na primjer, kad smo počeli od Bubljeve, Doboš napravio od sita za cedenje čvaraka od mog pokojnog dede, gde smo unutra stavili stiropor, pa sećam se, crveni skaj je bio. Zategli crveni skaj, napravili smo palicu, otišli smo kod majstora, onda nije imalo se kupi nigde palicu. Prvi je Borko ovdje dobio gitaru, a mi smo uzimali instrumente iz muzičkih sekcija osnovne škole u kojoj smo onda bili, u Karadžić, vamo, tamo, i snalazili se na taj način. Onda u onom ćošku je bila bina. Su bila neka dva praktikabla gde smo imali ozvučenje gde je stajalo bubnjevi. To vreme normalno u gimnaziji nije moglo ništa se pije drugo, osim sokova, čaja i toga. E, ko je hteo nešto da popije, morao je da dođe, od alkohola mislim, morao je doći kod muzičara koji su voleli da popije, ako je bilo strogo, strogo zabranjeno u to vreme da se pije bilo šta, da nas je direktor Vapa, naš poznati, u to vreme video da smo bilo šta pili. Ma kakva nova godina, kako sve automatski bi nam izbacili instrumente kroz prozor i ne bi bilo svirke ništa. Kako je zaista bilo društvo te 60 i neke, na sreću ili na žalost, ne znam. Neke uopštene istorijske analize govore o prvim posrtanjima privrede u Jugoslaviji, reformama i sve učestalijem odlasku naše radne snage u inostranstvo. U Čačku je sredinom 60. godina prošlog veka bilo tek 30-ak televizora. Na njima su tadašnji Čačani u večernjim satima gledali ovakav program. Druže, profesore, vi ste već u svom izlaganju nekoliko puta spomenuli pojam demokratija. Ono što Drukader naročito s pravom ističe, nepotrebne konvulzije i grčevi koje donosi socijalističko kretanje, ukoliko putem političkih akcija, pravnih mera i uloge svesti, a to znači da svesne uloge naročito najnaprednijih društvenih snaga, ti procesi se ne oslobađaju i ne obezbedi se na nužni evolutivni proces na bazi revolucije. Dok su stariji bili okupljeni oko prvih televizora u mesnim zajednicama, mlade je sve više zanimala popularna muzika koja je dolazila sa talasa Radio Luksemburga. Bez obzira što smo mi slušali Radio Luksemburg i što smo mogli da čujemo poneku ploču da vidimo, ali u vreme kad su recimo tek tamo neke grupe se stvarale i već imale svoje hitove, da ti ovdje imaš paralelno nešto slično, pa neka to bude i na nivou parka u Čačku. To je bilo samo ta bliskost sa trenutkom u kome se nešto dešava. Meni je, na primjer, ostala u Česnjinu pesma. Ivo do Betance... Da, tremalo si, jest. Ivo do Betance pa... Tremalo si. I onda završimo sve i onda... To je meni bila najbolja priča u celo svijetu. A znaš koji je najveći problem? Onda stanemo. I onda bubne. Bap, bap, bap. I onda odmah. I onda Betance gud, ona narod poludi. A najveći što se je bio ovako, što je Boro rekao, da li je samo tu Mira Engleskinja, profesorka pokojna? I onda mi kaže, unije, evo onda u redu mogu da pevam, šta ćeš? Bilo. 15-godišnji Bora, u pratnji svog brata od tetke Petra Popovića, januara 1967. godine, prisustvuje gitarijadi, održanoj u hali 1 Beogradskog sajma. Tog dana je Borac ovde hodao široko otvorenih, radoznalih dečjih očiju. On je prvi put video kakva je to sila kada sviraš, a ispred tebe stoji 15, 16, 17 hiljada predstavnika tvoje generacije, jer tada smo svi bili zapravo jedna generacija. Sviralo se na onim stepenicama. E, to su te slobode osvojene. Nikola Karaklajić je uspio da dobije emisiju o toj vrsti muzike na prvom programu Radio Beograda. Do danas se ne može sa pouzdanošću utvrditi kako je Jugoslavija postala prva komunistička zemlja u kojoj se rock'n'roll slobodno svirao i slušao. U nedostatku dokaza da je nekada i negde nekakva partijska komisija odobrila upotrebu Beatlesa i Rolling Stonesa, pojavila se mogućnost da je za legalizaciju nove muzike odgovoran jedan novinski članak.
posle prve gitarijade, posle koje je jedan čuveni novinar napisao da je bio na raznim događajima gde su se životinje eksponirale, da je bio u prašumi, da je bio u pustinji, da je bio u kavezima, ali da to što je doživio na toj gitarijadi nikad nije doživio. I napravio jednu grešku. Uz taj tekst u centru šizilišta objavljena je slika na kojoj je bilo dve devojke i jedan momak. Problem nije bio taj momak što sam bio ja, nego su problem bile te dve devojke. Zato što je jednoj tata bio visoki državni funkcioner, a drugoj je tata bio šef policije. I kad su oni videli tu sliku, taj novina je suspendovan, ali se onda otvorilo se pitanje u stvari šta su mladi radili, šta je tih 6 ili 7 hiljada mladih na taj način reagovalo na tu muziku. Sa gitarijade u Čačanski park, na klupu koja je bila rezervisana za hermeline, Bora donosi nove ritmove i melodije. Bora se vraća sa gitarijade, sa sajma, donosi lutku, donosi mama sin papas i sad još nešto treća, treba setiti. I mi to počinjemo da sviramo ovde. I jedne večeri dovede gitarista Zvečarki. Dovede jednog seljačića onako, sa onim bridge pantalonama. I kaže mu, evo sviri, da mu gitaru. Ovo prešti mu je gitaru na ruski štim i razvali gitaru. Tako da je gitarista Zvečarki malte ne bacio gitaru i kao, šta ja sviram? Kad ovo je tako plete. To je bio Radomir Mihajlović Točak. Dogovorio cijelo ovaj kvar, a onda smo ovde mi angažovali neke druge koji su postali samo probrali ljudi, to je sram da dođe da sluša nas. Ili posle da sluša nas. Ne može se da stane, stađe herme. Li, mi. E, ovoliko će stane. E, tu ste da, sedeli, boli, jel? Tu ste sedeli i odavde nije bio ova, ovo nije bio ova ograda. Tako da je svak mogao da uđe okolo. Tu smo doveli da ljude, tu su dolazi, tu se znao svako večer. Tako, jel? Aj, sedite. Da, da. I svako večer neko mora da dođe tu sa gitarom. Ovi živio da je bilo, nije bilo. Svako je onda... Hermelini, dečaci s Morave, Pors, to znači posljednji ostatak romantičnog sveta. Pa Safira sam pomenuo, pa još, Čačanski plemići, ja. To se dobro sećam. Kad su oni, kad je Brni Moro rekao, kaže, ima neko stranje bre, u Češkoj, u Pragu, ono, ne, to se ošte nije interesovalo. Moro, znaš, dobro, znaš, ništa. Danas misli stop, alo, to se dobro... Kad, ma, ništa, kad je bio Branko Most, tako dalje, bijenje studenat i tako dalje. Ma ne, mi smo ne, bili sklonjeni od svega toga. Ma samo muzika, muzika je bilo u prvom planu. Burne godine odrastanja donosile su i prve nevolje. Dok su u Beogradu studenti demonstrirali protiv nemaštine, upirući prstom u crvenu buržoaziju, Bora je smislio plan za nabavku novih instrumenata. Poznato je da je Bora učestvovao u jednoj aferi nabavke instrumenata sa parama sumnjivog porekla. Novca nema, roditelji ono što imaju su dali, ostalo ih ne interesuje. Znači njih interesuje škola i taj sistem u kojem živimo, znači mora biti takav kakav jeste. Onda smo se mi dovijali na razne načine, ali smo saznali da gde možemo da nabavimo novac i mi smo tu smo bili ja i Boro i svi ostali, ali ja i Boro smo bili glavni akteri. Znači, prema tome, mi smo taj novac od jednog čoveka sa periferije Čačka, koji je imao, i to su nam rekli, imao je neki ogroman novac u kući i mi smo lepo ušli u tu kuću i uzeli smo deo tog novca, tačno koliko nam je trebalo za instrument. To što smo mi nešto krali, to smo potrošili na instrumente iz prevelike ljubavi prema rock'n'rollu. I sam uglavnom, ja znam da sam vidio da neko zvoni na vrata i dolazi jedan inspektor kod mene kući. Ja znam kod mene kući. I kaže, izvinjavam se, jeste vi taj, taj, jesmo i tako dalje. Jer, hoćete, kaže, a još uvek kao deca, hoćete da pođete, kaže, sa mnom, samo da mi date odgovore na neka pitanja. Jer to pođete sa mnom, to je meni izgledalo kod vas iđe dole, ispod zgrade i tako dalje. Međutim, on ima dvoju su, pravo. I kaže, e, samo da znate, u drugoj sobi je vas drug Bora Đorđević,
Isto je, kaže on sad tamo, i on sad daje tamo izjavu, šta ste vi radili, kako ste došli do ovoga, šta, kako i tako dalje. E, i tako je to počelo. Bora je posle sedmodnevnog pritvora pušten da se brani sa slobode i odmah izbačen iz gimnazije. Bili smo maloletni delikventi, ali smo oslobođeni uz pojačan nadzor roditelja. Mi smo bili isterani iz gimnazije, otišli smo u drugu gimnaziju, sve smo završili, sve što je trebalo škola i danas, kao što vidite, sve što treba. Poenta cele te priče, smo mi tu glupost koju smo napravili. Izvukli smo nešto pozitivno i postali smo dobri ljudi. Bio je 10. februar 70. godine. Isti je bio sneg kao sad ili kao što je bio sinoć. To je bio dan D. Od tog dana D mi više ne postojimo. Na nesreću. Je li Čački mali grad? Loš glas se čas posle raširi. I onda je prosto porodica mislila da više nema smisla se osjećati neprijatno tamo. I prešli su svi u Beograd. Roditelji Boru upisuju strogu petu beogradsku gimnaziju, čije se dvorište naslanjalo na Tašmajdanski stadion. Postao je odličan đak, ali je za njim ubrzo stigla priča iz Čačka. Profesori skloni starinskoj pedagogiji nisu imali puno razumevanja za buntovništvo u njegovim pismenim zadacima iz srpskog jezika. Jednog dana je dala tako besmislenu temu za pismeni. Dan danas se sećam naziva. U današnjem svetu nema alternative. Ili miroljubiva koegzistencija ili kataklizma. I baš tih dana je američki predsednik. Ko je bio? Mislim da je bio Nixon. Ali ne sve da se zakune. Ja sam napisao da je američki predsednik posetio Beograd i da je bilo važno kakva je haljina njegove žene, da li roze boje, i da su vođeni razgovori o miroljubivoj koegzistenciji, ali da je trebalo i nju i njega gađati jajima pa da haljina bude žuta. I rekao sam, napisao u pismenom da je danas dovoljno da jedna budala pritisne dugme i ceo svet da ode u Vasionu i nacrtao atomsku pečurku i napisao veliko bum. Naravno, dobio sam čisto keca. Nekolicinu Borinih profesora upoznao sam 15 godina kasnije, kada je moja generacija prispela za petu. Neki od njih su već tada sa ponosom isticali kako je Bora Đorđević bio njihov đak. Jedan drugi profesor, Ivan Pipal, koji je takođe predavao srpski, ali potpuno drugim razredima, on je osetio šta se krije, kakav potencijal se krije u meni, i on mi je pružio šansu i s njim sam puno razgovarao uopšte o književnosti i o pesnicima. U petoj beogradskoj gimnaziji Bora Đorđević je upoznao i buduće članove svoje prve beogradske grupe. Akustičarski sastav Zajedno u zboru čine sestre bliznakinje Vukica i Gordana Stefanović, Ivana Kačunković, Đorđe Petrović i Marina Nikolić. Jednom prilikom Bore i ja smo tako nešto slušali neku muziku i onda kao što bi bilo zgodno da odemo sada negde popijemo neko piće, ali ispostavilo se da nemamo ni dinara. E, onda se on dosetio, kaže, slušaj, ja sam numizmatičar, imam neku staru lovu kod kuće, idemo mi to uzmemo od nekoliko tih novčića da ja to lepo prodam. Tad sam prvi put bila kod njega i poslednji. Sve je bilo jako skromno, čini mi se ovako jedna malo veća kuhinja i soba sa nekoliko kreveta. Nije bilo nikoga kod kuće kada smo došli. On je negde iz nekog šteka izvukao te parice. Vrlo brzo smo otišli odatle i otišli na Kolarac gde je on to utopio. I onda završili u kafani Kolarac. A grupa Zajedno praktično označava neke moje početke u Beogradu. Sam došao iz Čačka, par godina se nisam bavio muzikom. Goro moja, ko te tako ljudo kreo? Čarobni glasić, koji dopire uz pucketanje starih ploča, pripadao je Ivani Kačunković. Goro moja, zašto nosiš crni veo? Sad taj glas više tu ne stanuje, ali... Nema veze, negde je otišao na neko drugo mesto, sigurno mu je mnogo bolje tamo nego kod mene. Ostala si pusta, ostala si...
Zvaničan datum osnivanja grupe Zajedno je 25. mart 1973. Ali to znači da smo se mi tada konačno okupili i odlučili šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo i kojim putem ćemo pokušati da krenemo. Naravno, Bora je bio čovjek koji je sve to inicirao, koji je sve to nekako držao. Bio je pun entuzijazma, izuzetno fin dečko, lepo vaspitan, skroman. Bora je tada zacrtao jasne ciljeve. Što pre snimiti ploču i pojavljivati se u medijima. Tad je već ono studio, pravi studio. I snimanje pravo izgledalo nešto kao nešto neostvarivo i veliko, a pojavljivanje na televiziji su strašno velika stvar. Biti kod Nikole Karaklajića u radijskoj emisiji koja je išla uživo, to se smatralo u to vreme kao postigao si nešto, kao sad si stupio na estradnu scenu, počeli su ozbiljno da te doživljavaju. I onda se to dogodilo. Mislim da je nastup bio u nekadašnjem disco klubu Cepelin. Tu je bio taj snimak. I to je bilo ono kao, razbili smo ih, kao napokon smo uspeli. Odmah posle polaganja maturskog ispita, Bora odlazi na audiciju za rock operu Isus Hrist Superstar, koja se u to vreme pripremala u ateljeu 212. Iako vam neko kaže da ovde ljudi nisu došli zbog afirmacije, onda vas laže. Mislim, ljudi uglavnom prvenstveno zbog toga su došli da bi mogli kazati posle. Tako kad ih pogledam u ulici, njihovi vršnjaci kažu, to je onaj Žika iz Hrista ili tako nešto. Mislim, kao što se pričalo svoje vremena iza ljudi iz Kose. Pored toga, ja sam entuzijasta i svi su ovde velike entuzijaste. Radit ćemo vjerojatno za male pare, nije to važno mnogo. Tako je govorio i naš drug Bora Đorđević. Snimak iz pozorišta otvorio je novo poglavlje u Borinoj biografiji. Od tog trenutka njegova virtuelna istorija već 40 godina kontinuirano puni televizijske arhive pevanjem i govorom. Nekoliko stotina sati filmske i televizijske slike, bez obzira na često i nasumično čuvanje, kao i poroznost videomaterijala, stvara iluziju da će u budućnosti istorija javne ličnosti, kao i istorije uopšte, biti sačuvana uverljivo i verodostojno. Boru Đorđevića i prepuštam ga vama. Sada spi, pusti ti brige sve ovu noć. Sada spi, pusti ti brige sve ovu noć. U operi Isus Hrist Superstar Bora je dobio ulogu jednog od apostola. Tada upoznaje već afirmisane glumce Dragana Nikolića i Zorana Radmilovića. Na poziv Zorana Radmilovića, grupa Zajedno 1973. godine učestvuje u konceptualnoj teatarskoj akciji Selu u pohode. Ali je ovo bilo sjajno u Maloj Sugovini. Neverovatan doživljaj. Baš su spavali svi pod šatorom. U tom selu koje je to 73. godine u julu mesecu nema ni dom zdravlja, ni crkvu, ni dom kulture, ništa. Stotina kuća, jednostavno nema nikakav dodir sa nečim što bi nazvali kultura. A kad mi je Zoran Milović dao glavnu ulogu da igram tog najmlađeg Carevića koji se kurčuju komadu baš šelik. Ja sam se totalno isprepadao od straha. I, boga mi, nosio sam tekst i u kukuruz kad ide na... Bora je komponovao songove, ja sam mu malo pripomagala, svi zajedno smo pevali. Oj, nevene divno sjeme, oj, ja divan. Oh, ja, Dima.
večeras ćemo prisustvovati i svetskoj premijeri Baševika u Maloj Sugubini. Da li smatrate da ste ostvarili ideju sa kojom ste pošli iz Beograda? Jesmo. Zorno se ja divio i pre toga ja sam Ibijevac, gledao sam preko 50 Ibija i Zorno sam obožavao i pred kraj života sam ga zvao učitelju. Jer zaista ono što radim na Bini, to je sve zahvaljujući Zoranu. Na svim tim snimcima i video i fotografijama vidi se da ja gitaru jednostavno ne ispuštam iz ruke danonoćno, a Boga mi ni Bora. Celu pohode sa Zoranom Radmilovićem i Zagorkom Stojanović je bila bajka. Bajka koju smo mi stvarali, u kojoj smo aktivno učestvovali i ona nas je nama tada dogodila i nikad više u životu. Pred Senkinom kućom na nebo da teče, tu prolazim svako veče. Najzad, posle dugog čekanja i brojnih obećanja koje je dobijao od uticajnih muzičkih urednika, Bora je uspeo da snimi prvu ploču. Prva ploča, to je bilo dosta davno. Bilo je veoma teško, snimalo se na 4 kanala i jedva smo dobili studio. Imali smo vremena, ono, recimo, 4 sata termina i za tih 4 sata smo snimali. To je bilo još sa grupom zajedno. Mislim da je jedan jako lep singl ostao, Vizija i Goro moja. Zašto nosiš crni veo? Đorđe tada insistira da naše probe počinju u skalama i mi tada sedimo, dijafragme su slobodne i pevamo mimo, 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 ma, pa, pa. I idemo opet mimo, mamo, momo, mama, mimo, mamo, mamo, mo, pa, pa. Bora to radi. Bora pristaje na to. Zašto? Zato što sve to doprinosi našem zajedničkom nastupu. Prvi singl u izdanju PGP RTB 1974. godine donao je grupi zajedno sasvim solidnu popularnost. Snimili smo himnu Partizana, znači ono što se danas pušta i gde je najviši glas moj i gde čujete volim Partizan, crno-bele boje. Ali to je takva zabava bila snimati tu himnu. Tu je naravno Bata Kovač, tu je Korni grupa, tu je Bora. A onda smo to pevali na stadionu JNA, uživo, sa svim onim ljudima na tribinama. Vrhunac je kada je grupa zajedno imala tu čast da pravimo muziku za predstavu Bon Ton, u kojoj su igrali Feđa Stojanović i Ruža Sokić, u teatru u Podrumu, ateljeja, i onda smo i tu glumili malo i svirali. Uživo. To je baš ono, susret sa pozorišnom muzikom, prvi te vrste. A uvek sam volao pozorište. Grupu Zajedno Bora je napustio krajem 1974. godine. Već u januaru 75. oformio je akustičarsku grupu Suncokreti. Probama se ubrzo priključuje i pevačica koju je upoznao u ateljeu 212. Mi smo se upoznali u Isusu Hristu Superstaru, i Bora je tad u stvari oformio, prvo je tu bila Vesna Rakočević i on, i onda je on mene pitao da se priključim grupi. I tada smo vežbali kod Vesne kući. Možda će noć odneti brige, prizvuk se te u očima tvojim. Na kraju ovog napornog dana Suncokreti komponuju materijal koji je često inspirisan starim narodnim pesmama, negujući višeglasno pevanje. Uz Boru Đorđevića i Snežanu Jandrlić, članovi grupe su i Nenad Božić, Bata Sokić, a pevačku liniju upotpunjuju Biljana Krstić i Gorica Popović.
nekako kad god ga se sećam ovaj mladog, on je bio u nečem žutom. Znači, neka lepa žuta, da li košulja, da li majica ili pantalone, takođe ima žute i tako. Bio je jako uredan, mršav, lep, potšišan, uvek je imao neku topicu oko ruke, oko. Tekla voda kroz kalinu, kalino, kalino, kalin, ili bi to pero zeleno. Ja znam njega još su suncokreta. Mislim, dugo sam ja na terenu. Kalin, ili bi to pero zeleno. Vjerojatno kad vidiš te slike, izgleda dečko koji svi mi. Stalno smo se sretali. Znam da, sam ga znao i suncokreta. Zato što je taj suncokret bio interesantna pojava. Pa on je imao odmah simptome autora, već u suncokretu znao sad to neće na tome stati. Kalino, kalino, kalino. Mi smo zaista kao grupa imali jednu onako jedan teatralni, da kažem, stalno smo smišljali neke koreografije, neke cake, nešto. I po tome smo i bili poznati, publika je volala da nas sluša dok smo bili akustičari još, jel, u prvoj fazi. Sećam se i u Dadovu i već gde, u Studenskom gradu, gde sve već nismo nastupali. Inače sam ja bila ta, pošto sam ja i dan danas ranoranilac, prosto nisam neki spavač. On je tad živeo u Dositejevoj ulici i onda imamo neki sastanak da kazujemo. Mi smo tad bili i menadžeri, sve smo bili i organizatori, i pisci, i kompozitori, i izvođači, sve smo radili sami. Ja se sjurim kod njega u Dositejevu, on još spava, ja ulećem u sobu, vučem ga za noge, ajde, Boro, vreme je. Onda onako, kafa, cigara i tako dalje. On je bio jako strog, zaista, on je bio jedan takav štreber. Prvo bio je tačan, obavljao poslove, ove medijski, jer sve on to pokrivao, sve je znao, sve imao u malom prstu. Muvali smo se tamo oko Šumatovca, po Šumatovcu, onda kod Lipe. U vremenu bez mobilnih telefona i interneta, Bora otkriva značaj društvenih mreža formiranih u beogradskim kafanama Šumatovac i Tašmajdan. Prva je bila svojevrsna berza muzičara, a u drugu su navraćali važni ljudi sa televizije. Bora je za njih uvek bio tu, spreman za intervjue i snimanje. U jesen 1975. sa suncokretima je učestvovao na dobrotvornom koncertu za izgradnju autoputa. Moja grupa je sastavljena od muzičara iz cele Srbije, tu je jedna devojka iz Niša, između ostalih, tako da i barem 3 do 4 puta mesečno idemo tim putem. Često se dešavaju saobraćajne nesreće. Često ispred nas smo videli, jedno se desilo čak ispred nas, ispred naših kola. Često se noću vraćamo umorni. Taj put je opasan, mislim, treba ga izgraditi. Bilo je puno divnih putovanja, nastupa, nastupali smo i na Boom festivalima, tadašnjim, to su bile neke onako, su bili vrhunci rock muzike, to je već bilo kada smo prešli na elektriku, što se kaže. Malo teče ova reka, što malo ne stane, ne zna da na mene čeka pomak druge strane. Oj, devojko moje lane, kad bi mogo k tebi, ja provodim tužne dane, a kako i ne bi. Debi album Moje bube Suncokreti objavljuju 1977. godine. Na njemu se, pored singlova Kara Mustafa i Moje tuge, nalazi i pesma Prvi sneg Dušana Mihajlovića Spire. Istovremeno Bora sa radijskim disc-jokejom Zoranom Modlijem snima duhovite pesme i osniva grupu Hajduk Stanko i Jatac. Objavili su singl sa pesmama Na putu za Stambol i Anđelija Čuvaj se Turak. I opet duku, sedeo sam na sanduku sa Zokijem Modlijem. Onda bio je ciklus njegovih erotskih pesama. Sećam se jedne, sedeli smo negde, ne mogu da setim, u nekoj kafani i on kaže, slušaj pesmu, kaže,
Ja najvolem kad sa bajle otidnem kod moje frajle, pa od jutra pa od podne orem njene njive plodne. Pošto sam znao da dobro radi tekst, to je sjajno, molio sam ga za Čolića, ja sam radio onda Čoliću ne znam koji album po redu. Bila je laka i brza saradnja. Bora je muzičar, ne samo kompozitor i pevač, nego i muzičar. I poenta je da on nije imao nikada problem sa gotovom melodijom. Kad imate gotovu melodiju koja ide tararar, di di da di da, neki tekstopisci koji nisu muzičari, oni recimo napišu tekst koji ide tarari da di da da di ta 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 ta. Pa nije tako. Pa kaže, kako nije, evo, ja mogu da otpevam taj dotični. Kod Bore je sve u dlaku, tačno. Premotavanje arhivskih snimaka spontano me je navelo na zaključak da se Borin tek probuđeni duh buntovnika na trenutak opio slatkim sokovima medija. Bora je voleo medije, državna televizija je volela Boru, ali obrijanog, čistog, politički umivenog. Sve je u čoveku, sve je za čoveka. Tako o ljudima, kaže mi si gordi, to znaš čoče. Jesam prodan dušama. Formiranjem osnovnih organizacija udruženog rada i radnih zajednica. Normalno je bilo očekivati da se radna zajednica konstituiše u svim onim elementima, kako i redom, kako smo mi to mislili, statut, samoupravni sporazum, dogovor o stvaranju dohotka, pa onda i organizaciona šema. Čovek 76. govorio je jezikom nerazumljivim generacijama vremena sadašnjeg. Kao da je ukazivao na mogućnost da u budućnosti nekim novim naraštajima današnja terminologija sa svim sporazumima, stabilizacijama, pristupanjima i pridruživanjima neće značiti ništa. Pojma nema, ne sjećam se pesme. Vide smo je prvi put na zboru, dopade se svakom muškom stvoru. Bora je već tada uspešno baratao rečima. Poeziju romantizma zamenio je ideološki rečnik omladinskih aktivista. Brigada, Norma i Jutarnja smotra u akustičarskim aranžmanima lako su nalazile put do radija i televizije. Suncokreti postaju omiljena grupa na omladinskim radnim akcijama. Mi smo padali na radu, osmehu se i dade nam nade. Treba roza iz naše brigade. Čak je bio neki konkurs sa pesme za akcije da sam ja pokupio dve nagrade čak. Lepa rosa iz naše brigade i još neka brigadirska pesma, pa smo to i snimili kasnije. Ali pesgaranje to je bilo ubi Bože. Do razlaza Bore i Suncokreta dolazi kada je na probu donao svoju novu pesmu. Ja sam jednog dana na probu Suncokreta doneo baš lutku sa nasale strane, koja nije naišla na oduševljeni prijem. Bora je hteo da peva tu pesmu. Ja sam rekla, Boro, pa zašto bi je ti pevao? Zato što ti nikad nećeš moći da je otpevaš kao ja. Ne da se mi sad nešto svađamo. Mi smo tu pesmu slušali na našoj probi. Mi nismo nešto nju prepoznali kao neku pesmu i to je zaista bila naša greška, ali možda ona i nije bila za nas. Tekst je bio odličan i u ono vreme vrlo interesantan. Sponzoruše su tad krenule u stvari. To je početak svega onoga što je kasnije sledilo, znači turbo, folk, silikon i ostalo, jel? Bora je solidno otpevao, ali ja bi otpevala 10 puta bolje. To je, nije neskromnost, to je prosto tako. Besan i ljut, Bora odlazi juna 1978. godine, rešen da napusti muziku. Ipak na nagovor Pece Popovića postaje član akustičarske grupe Rani Mraz, u kojoj je dominirao vojvođanski kantautor Đorđe Balašević. Zajedno snimaju tadašnju generacijsku himnu Računajte na nas. To je čudo, održali smo jedno 4 zajedničke probe, 10 tezgi, dogovorili se, podalimo autorski deo posla, da ja budem poslovni vođa grupe i tako, međutim,
Đole je uporno gurao svoje. Ideje, tako da sam vrlo brzo, posle mjeseca i pol dana, shvatio da tu meni nema mesta. Ja sam uvek volao grupu Mama sam Papas i sanjao da napravim takav zvuk. I napravio sam ga sa grupom Suncokret pogotovo. Međutim, uvek sam želao da sviram rock and roll onakav kakav jeste, kakav sam ga svirao u Čačku sa rockerskim bendovima. Kada je i Balašević odbio da se pesma Lutka sa naslovne strane nađe na njihovom zajedničkom albumu, Bora predlaže saradnju Miroslavu Miši Aleksiću, basisti grupe SOS. 30 godina kasnije, u knjizi Autobiografija uživo, Aleksić je opisao prve susrete grupe SOS sa Borom Đorđevićem. Ja sam Boru praktično upoznao 74. 5. godine. Ja sam imao grupu SOS i mi smo non stop tragali za pevačem, odnosno nismo imali frontmana. U posljednjoj fazi grupe SOS, to je bilo 77. godine, ja sam zamolio Boru da otpeva čak album grupe SOS, jer nismo imali jednostavno pevača. I on je otpevao tu ploču, ali ta ploča nikad nije ugledala svetlost dana. Avgust 1978. bio je sudbonosan i za Miroslava Milatovića Vicka. Odluka koju je doneo tih dana učinit će ga jednim od najznačajnijih rock bubnjara u mojoj zemlji. I sećam se baš kada je predložio Miša za Boru Đorđevića. Mi smo ga tad znali i Suncokreta kao akustičara. Sam je rekao, pa dobro da si ti normalan, pa gde će akustičar u rock band, ono. Kao, daj da probamo, kao da vidim, znaš, da probamo da napravimo rock band. Bora je bio onako jedan simpa, mlad čovek, koga bi pre nazvao da je bio u fazonu deca cveća, nego nešto drugo, ali u jednom trenutku, seća se to, ispred Doma omladine smo se sreli i odjedan put ja vidim Boru koji je stavio neki lanac ovde, ovako veliki, pa ne znam, nešto, neke rukohvate ili kako se ovo zove već. Rekao, Boro, šta je to? Ništa, malo menjam stil. 15. avgust, 15 časova, 1915. Nije tako davno bilo. 1978. godine, ovde, na ovom mestu, tu su stolovi bilo, pošto je leto, bašta, tu su bili stolovi i za jednim stolom smo sedeli Bora, Rajko Kojić, pokojni, nažalost, i ja. Ja sam znao za taj sastanak, međutim, ja to igram slučaja, sam išao na tu vojnu vežbu i znao sam čak i za sve te predloge, za ime koje se zvalo Popo Kate Petl, pa Bora i Ratnici i Riblja Čorba. I onda se desio poster u TV reviji. U žurbi da, pre zaključenja novog broja časopisa, preda fotografiju, odluku o nazivu grupe sasvim slučajno doneo novinar Zoran Predić. Znači, on je napisao lično Riblja Čorba i onda kad smo videli, nije to moglo da se menja ništa. Bio je to beogradski sleng za menstruaciju i slikovito je predstavio jezičku opredeljenost grupe. Prvo što smo odlučili to je da snimimo Lutku sa naslovne strane. Znači, kad napravimo Riblju Čorbu, prvo što ćemo raditi, snimit ćemo Lutku, pa ćemo vidjeti kako to ide. To je bila prekretnica u kompletnom pisanju tekstova do tada. Lutka sa naslovne strane je bila potpuno nešto novo. Nešto šokantno novo, što u stvari nije nikako. To je Kolumbovo jaje, samo sam napisao ono što sam video. To je naravno vuklo sve na Suncokret, kada on svira sa akustičnom gitarom i sve ime prizvuk akustičnih pesama. Onda smo mi jedino što smo radili, pravili smo od toga rock pesme, aranžerske. Znači, dali smo mu električnu gitaru, tvrd zvuk. I mi smo Lutku baš snimili ovde u Radio Beogradu, u Studiju 6. Stjepko Gut je svirao klavir. Stjepko Gut, koji je inače trubač, naš čuveni. Enzo Lesić je bio producent. Snimili smo Lutku sa naslovne strane, koja je bila A strana singla, a B strana singla je bila pesma On i njegov BMW. Mi smo snimali, znači, svi odjedno. Nije bilo ono, prvo snimiš bubanj, pa bas, pa gitaru, nego to sve odjednom i kako bubnjar da tempo, to je gotovo. I naravno, ja kao mladi, neiskusni muzičar, uvek sam u jednom delu vukao napred. Naš producent Enzo Lesić doseti se da bi bilo najbolje da on mene udara po ramenu, da mi daje tempo, da ja ne bi ubrzavao kad sviram. I kako sam ustao,
osetim ovako bol ovde. I taj bol sam vukao danima. Ali nema veze, to je sve za rock'n'roll. Taj singl je izašao u izdanju PGP RTS-a i za mesec dana je prodat u tiražu od 100.000 primeraka. I onda kad smo mi doživjeli to da Lutka bude prodata u 100.000 primeraka, onda smo mi shvatili da se velike stvari dešavaju. I da je krenulo u stvari neplanirano veliko. Mi smo živeli u vremenu kada su pesme odlučivale. Pesme su kao voda, tražili i nalazile put. Šta je problem kod riblje čorbe? Mi nismo imali nekako ono uzlazni period neki, nego mi smo odmah onako sa tim salutkom otišli gore i više nismo silazili još. Kad vi vidite da svet ceo čezne i vapi za pesmama, vi danas znate svakog izvođača, ne znate pesmu. Danas je važno da ste poznati, a nije važno čime se bavite. Mi dolazimo iz vremena kad je bilo važno, kad ste bili prepoznati po onome čime se bavite. Po delu, a ne po PR službama. Na školskoj proslavi Srećne nove 1979. do beskraja smo slušali dve, tada jedine pesme sa single ploče Riblje čorbe. Gotovo svi dečaci su pokušavali da odsviraju akorde Lutke sa naslovne strane. Daš da te vole, usreći se otvijem. Režiseri, novinari, ljudi, neznani i znani, pošće te brzo, velegradske zveri, ali ti ćeš biti na naslovnoj strani. Stratirat ćeš možda u ponekom filmu, možda ćeš reklamu snimiti za TV. Menjat će te ko što razmenjuju reči iza tvojih leđa. Pričat će vice. A ne, ne. Ti si savršenstvo bez mane. Ti si pokojni Rajko. Ti si deo vojničkih snova. Ti si Lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Evo, srne kožne pantalone. Ti si savršenstvo bez mane. Ti si deo vojničkih snova. Ti si Lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Znam da sam bio malo mlađi. Imao malo manje kilo. Mnogo manje kilo. Svi vole tvoje idealne mere, trpet ćeš staračke ruke na sebi, ali to je deo tvoje karijere, pa zašto onda otrpela ne bi. Slavi fotograf mjesec magazina, slikat će svoje umetničko delo. Nesveli klinci otvorenih usta, gledat će tvoje madovo telo. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Ti si Lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo vojničkih snova. Ti si Lutka sa naslovne strane i treba ti lova.